Vrijeme je za borbu na mikroplanetama, znači ljudi moji, Impe na dijamantskoj planeti, ja sam na ovoj zemljanoj planeti, pa mećete jedan, pa šta je ovo sad, da me reci? Pa ne znam, što ne, otkud mi ovdje, ja sam sam stvorio ovdje od jednog... Ljudi, otkud mi ovdje, brzo nam recite dole u komentarima, znači, uglavnom, u stvari, ovo ću vam reći, pa ja ću vam reći, znači, vrijeme je za borbu, vrijeme je da vidimo ko posljednji ostane na mikroplaneti, pobjeđuje, mislim, razumiješ, to snimamo, ovaj, vidjet ćemo ko će pobijeta, vi ljudi moji, kliknite, tako je, kliknite na like button 3 puta kako biste popravili, znači, isti iz razloga tog što nam YouTube pravi velike probleme. A kao što vidite, sad malo za promjenu, znači, više ne dobijamo impe iteme u inventoriju, nego padaju s neba. Znači, kiša itema, buraz. Ljudi moji, upe, subscribe, upalite zvonce, ja? Iako sam ja na Diamond ovoj planeti, ja sam dobio čak jedan blok dijamanata. A Boraz, ja ne mogu da vjerujem. Ali nemam drveta, to je problem. E, vidi šta sam ja dobio, Boraz. Vidi ovo, molim te. Dobio 2 powdera ova. Pa šta je bilo zanimljivo, tebi međete jedan međetski ljudi. Uglavnom su nadne, ja čekam neku drvo. Slušaj ljudi, obavezno znači da gledaju video do kraja, jer ćeš ti da daš u jednom momentu skriveni kod i bukvalno onaj koji prvi pronađe skriveni kod dobija srce na komentar. Šta kome bilo? A kome ću dati skriveni kod? Pa ljudi, pa ćeš dati skriveni kod, međete. Ja budali ljudi, moji, izvinite, molim vas, izvinite, molim vas, znači, vidite i sam, gledaj ovo, majke. Buraz, šta je ovo, ja lopatu dobijem, pa međe da jedan. Ja ništa bitno ne dobijem. Šta bolam bitno, pa ti veći armor imaš neki konjino. Ovo ću bacit, vidio, ovo ću bacit. Kad ne pade, kad ne pade, znači čekaj da se odmah dogovorimo, koliko ovo imamo života, Buraz? Jedan. Jo, dobro, ovo mi treba za borbe, super, super ljudi moji, oj kako je, oj već, e, iskreno, drvo, slučaj, brate, sviđam se ovo, brate, zanimljivije mi je nego ono, mislim, definitivno. I meni je druž, nekako, stvari dobiješ i onda da, a vidi, neče. Vidi, nije baš više stvari, ti samo skontaj koliko stvari ovdje sa strane padne, ono, oko tvoje planete. Ja, i to najbolje stvari padaju. Bukvalno, šta je ovo, a dobro, ovo je onaj potion. Drveta ajda, nemam, jel moguće da drvo ne lažeš, mogu dobiti? E, to mi je bitno, ja sam dobio drvo. Enchantment table sam dobio drvo. Ja sam dobio drvo, ali Buraz, ja čekam iteme. Znači, slučaj, mi možemo bukvalno odmah krijem da se fajtamo, ali ja neću, moram nešto začekat ljudi, moj prvo da ovdje dobijem nešto dobro. Ali iskreno, ako ovako nastavim, znači, Buraz, ovo je već sad katastrofno. Armor imam, ja prezadovoljno, je to gold full skoro. Lažiš, ja bukvalno, brate, nemam ništa što se armora tiče. Zvonce! Dobro, imam drveta, to mi je bitno. Aj, molim te mi, daj neko drvo. Imao se gdje ovdje, moram bukvalno da gledam ljudi sa svake ovakve strane. Aj, ja trčim uokolo naokolo. Pa Buraz, ja kontam da je to najbolje, ono, pa što dobiješ, dobiješ. Ali ja trenutno samo imam stone marsa kojim bi mogu da tužarim, to je to. Dobro, ajmo gore, ajmo ovako, evo ga ovdje novi blok. Ej, sam ja budala, pa te ćeš se ti zezati. Pa otkad si ti budala, kad sam te to rekao. Evo drveta, to mi reci. Drvo se dobije, to je mali problem. To mi kaži. E, dobro, ja imam ovo 2 kreveta, već sam postavio. Ovo mi je zanimljivije dosta što ne. A, zanimljivije, Buraz. Čućemo mi, joj ljudi moji, ne znam šta vam rekao, iskreno, znači pogledajte ovo, ja sam problem, pa šta će meni music disc, daj mi bolan, daj mi, zašto ne mogu, stan, zašto ja ne mogu da dobijem, na primjer, dijamantski blok? Ne znam, zašto ti ne možda dobiješ? Buraz, ovo ima veze što je tvoje ostrovo dijamantsko, a moje od ove zemlje, ti dobijaš bolje stvari. Pa šta, sasvim moguće. Impe, ne bi ni mene zanimalo, Buraz, kad razumiješ, imam to što imam. Ja imam jednu taktiku. Mislim, što ti imaš? Ti imaš taktiku, jel? Aha. Dobro, čućaš ti što s taktike tiče. Oću bob koji armor, molim te, igrice. Daj mi bila neki armor, nemoj da se svađamo džaba. Nemoj da si ca, ja. Halo, dobro je ca, ja. Dobro, slučaj, nema sponovanja ovih jaja i ovih kao mobova. Dobro, jasno. Lagano, ovo ćemo bacit, realno mi ne treba. Flint ću da ostavim. Ali ovo bacamo, ovo bacamo. Jo, vidi ovo, brate moj. Vidi, Impe, ja bukvalno, čekaj. Stani, shulker box ja imam, brat. Joj, Buraz, nisam zadovoljan sa stvarima, brate moj. Kad ćemo krenuti da se fajtamo, mene jako zanima. Ne znam, ti možeš krenuti kad hoćeš. Znači, što se mene tiče, ti možeš krenuti kad hoćeš. Ne mogu još ništa da napravim, fali mi još. Ja, brate moj, čekam stvari, iskreno. Čekam neke bolje stvari. Ali koje su šanse da ja dobijem nešto zapravo i ovako? Čekaj, da ja zapravo malo ljudi proširim u ostrovo.
Šta bola noga? Joj, nestane, brate, šta nestane. Ode? Jel da, nestanu ono neke stvari, jel? Nestan, nije neke, nego posle 10 sekundi stvari nestanu. Aaaa, pa to je fazom, brate, moj, pa još ja kontam ili sam lud ili mi se čini, razumije. Jel se dobro lud ili ti noge smrde? Halo, ma, molim, odlično, odlično, odlično. I jao, buraz, ja sam već full sa inventorijom. A vidi, znači, meni taktike jest dobra, ja ne znam jel kontaš, a? Čekaj, čekaj, da vidim. Jako, širiš ostrvo, jel? Širim, pa ja, i meni je palo na pamet, buraz, ali ja ću evo ovdje, ovdje krenut malo može, prate, može, pa ću tu proširiti. Još blokova, može, znači, može, ovako, može. Ljudi, hajde, možda nešto padne i dobro ljud na ovu platformu, a šta vi mislite? Kakve su šanse? Fantastično. Hajde, molim te da nešto padne i dobro. Vidi ovu item frame ja dobijem, pa šta ću item frame-om? To je to, sekirica, dajmo. Evo, buraz, ostavit ćemo wall ovdje. Daj da vidimo ima šta tu pada, ali... Pikex napravio si ti normalan. Uraz. I jo, brate mo. Enchanting table ja dobijem, brate mo. Pa šta da enchantujem? S tim da enchantujem? Ne znam, nit me zanima. Pa nemam šta enchantovat ja. O bože! Šta si dobio? Šta si dobio? Joj, vidi ovo, buraz, ne deraj. Ova moja platforma mi je pomogla. Lažiš, kako je da, platforma? Pa bukvalno... Pa ja, pa palo ovdje, ne deraj. Šta je palo, ne deraj? Chestplate. Chestplate. Ma ja, brat, nije loše, nije loše. Ovo mi je bitno, ljudi moji, moramo još ovo malo proširiti, sad ćemo mi to ovako. Joj, konji, nedamo mi je prezanimljivo. Jest iskreno, jest, brate, prejako je. Ali sad kad se spremim i kad krenem, pa joj, bolje ti je da te nema. Čućaš ti, buraz, vjeruj meni. Bolje ti je da te nema. Bolje ti je da me nema, sad ćeš ti čut. Joj, buraz, neke stvari tamo da potpim, izgubi se, razumijem. Gle. Ovo mi ne treba, šta mi još ne treba, braću? Uj, šta meni ne treba stvari zapravo odavde, ovo baci, ovo baci, iako možda i nisam trebao da bacim ovo. Ti je bolje da me ne gledaš. Šta je reći? I jao, brate mo, lažeš ti mene, lažeš ti mene, brate mo. Svaka tep čast, svaka tep čast, ajde još ćemo malo ovo proširiti u nadi da se ovo još, mislim u nadi da će još nešto pas dobro ljudi. To mi reci. Vidi ovo, pa jel moguće ovo igrice? Ovo daj molim te neki armor. Ja sapling stavio što ono i izraslo mi drvo. Daj molim te neki armor nešto brate moj. Pa na što stavio sapling brate? Jesi dobio dirt? Aha. E to je onda već pošteno. Moram ljudi izbaziti dosta ovih nekih stvari ovako. Kak vam je sad planeta kako izgleda? Ma ja ne znam, boraš utnit me zanima iskreno brale. Ja ovdje izbacujem stvari koje mi ne trebaju. Eh, moram ja da bacim nešto. Znači ovo ćemo uzet. Čekaj ne. Čekaj, čekaj da vidimo ovako, ancient debris ja imam impe, ali šta da radim s tim, kuću, ne znam. Kuću, djeću, zašto ću, šta ću, zasaditi. Ovo baci, lopata, nek bude lopata ovo. Ljudi, može mi pomoći ovo. Realno, aj, kad bi dobio nešto dobro, daj molim te igrice, molim te mi daj nešto, vidi ovo staklo, je čekaj, ajmo gore, da vidimo da se nije nešto ovdje pojavilo, no ovo nije brale, pa zašto nije, zbog čega, ajmo još nije, mogu ja nešto i enchantovati. Jo, pa ja imam enchanting table, brate. Imam i ja, evo. I ti imaš. A, nemam lapisa. E, to je bitno, to je bitno. Dobro. Iskreno, brate moj. Joj, ne znam šta bi te rekao, Impe. Stvarno ne znam šta bi te rekao. Ne znam, pobacu sam dosta stvari, jer sad trebam pazit što dobro. A i ja sam buraz, al moram gledat ovdje šta se dešava, razumiješ šta ima na ostrovu, šta nema. Znači, gledaj ti ovo. Ovo ćemo da zasadimo opet. Zlata jabuka! Šta, lažeš da si zlatnu jabuku dobio? Da, da i tu bi. Ne, definitivno, brate, tu bolje stvar se dobije. Halo? Vidi ovo. Eh, ja polako, uuu, netherite helmet. Brali, jel moguće, brate moj? Netherite helmet. Dobro ljudi, ne vezi, sam polako. Ovo je voda šuna, imam tri kofe vode. Tri kofe, ma ja, eto igrice. Gdje me reci još i lavu da imaš i to da te nogom u glavu udari. Buraz, moje lovo moguće. Buraz, ja smeće stvari imam. Drago mi je. Šta ti je, pa drago ti je, pa ja, pa normalno. Vidj, baci ono supicu džaba. Ne vezi. Ljudi moji, šta da ja radim ovdje? Šta da ja radim, moguće ćemo ovako. Kad ne pa, pa što nisi pao, što nisi pao, rog? Sekunda. Čekaj, evo imam sapling. Zasad ćemo sapling. Ovo ćemo postaviti evo ovdje, ne možemo ovo postaviti, logično. Mislio sam da je flower pot, to bože. Šta je ovo? Impe! Pa? Buraz, dobio sam neku kofu, majmune jedan. Halo! Ali je li moguće da nismo dobili nikakav bovi i ništa? Ma Buraz, čuje li moguće, nemoj me nervirat, Impe. Još samo i to da dobiješ, Buraz. Ja moram nešto iz eksperimenta, Buraz.
Šta šti je? Vidi ovo, dobio sam neku čudnu kofu. Dobro. S nekim majmunom. Ovdje ne, nešto je. I jo, brate moj. Čekaj, ljudi, ne može ovu ovakvu. Dođi. Kofu. Ništa, vraćam se, ja. Šut. Da vidimo malo. Ooo, drva. Drva, jel? To. Idemo ja gore, ljudi. Idemo gore, samo polako. A? Tako je drvo. Brate moj, pa to je bomba za tebe, iskreno. Al bra, jao, imp ima problem. Kakav? Ima jedan veliki problem, pa ti ovako kad kreniš da se buildaš, bukvalno ne dobijaš nikakve stvari. Mislim, koje su šanse da ti padne ovdje nešto dobro? Ja, ali vidi kod mene, znači, kod mene ovako kad pravim dobijam. Kako kad pravim? Pa stepenci. Ne, ne, što brate? Op, cup. Ča? Impe, halo, jel ovo nema full damage-a, braz? Isključen full damage. Ne bi ja eksperiment. Isključen, ovdje brate, na drvo. Evo sad će opet skočit. Boraz. Jel, isključen. O, nema full damage, kako to? Pa ne znam, čekaj. Vidi, nema, ajde, pošteno. Realno pošteno, može. Može, nema. Ne bi umro, budala, nije toliko visoko. Nije, ne bi umro, brate. Vidi, imao bi jedno srce, možda. Možda srce dva, ali ne bi umro. Bare ja mislim da ne bi. Tako da, ljudi moji. Moram to da obraćam pažnju na to, zanimljivo, interesantno. Česti, majmun. Tu sam, brate moj, tu sam. Tu si, jel. Dobro. Onda ja ovo odavde uzmem. Jao. Dobro. Sam polako. Op. Majmunadin. Ajde, marš majmunadine, jedan, pa morao sam, ja šta ću? Nadne, gdje si? Oooo, pa ti si tu iznad. Pa zenvila. Jel imaš Emil, majke? Ne znam ja. Vidio ovo majke, brate moj. Čekaj, ovdje ćemo ovako. Dobro, ti si tu, jel? Da. Op, dobar. Ovo nije baš dobar, ali ne veze. Jo, ljudi moji, ne znam šta vam rekom, a šuti buraz, evo me, ukopavam se. Ukopavaš se. Ovo je bomba, ljudi moji. Aha, impe. Ukopavaš se, šta je? Ovo mislim da sam našao prejak lifehack. Šta si pronašao, a? Brate moj, pa ti svjesta nisi. Čekaj. Vidi ga! Buraz. Vidi ga gdje je otišao. Impe, voda zadržava stvari koje padaju. Nemoj zezat. Pa ja, ti si tu, jel? Op, eto ti. Vidi ovo, vidi goveda. Dođi vam. Dođi. Op! To je to. Dobro. Odlično. Dovite me, Šone, profesionalac, ljudi moji. Gdje si profesionalac, nisam te prepoznao. Op, to. To, dobro. Ajmo gore. Jesi ovo napravio, ne daj ti Bože niko. Halo! Buraz, nema tog impu. Marš, odabij. Odjedi, ajde, dođu vam. Ljudi, što je najgore ovdje, znači, vidite i sam, znači, mal prostor i bukvalno je zeznuto debelo. Znači, ne treba vam neki, bukvalno ne trebate imati nikakav armor da biste, na primjer, evo ovog konja oborili odavde, ali sve zavisi, sve za... Jel ti tu sekiru imaš? Ti tu sekiru imaš, jel? Brate moj, nema hrane, ja nema. Ja. Ijoj, dobar, odličan, i ja sam problem. Čet srce ja imam, a nemam hrane. Da, koliko ti imaš srce? Jel imaš hrane ti? Puncam, imam. Imaš li hrane? Ma nema, ljudi, bolje stvar čovjek dobija kako go... I zlatnu jabuku imaš. GG, ti pobjedi. Ljudi, ma ovo nije moguće. Ja još one, dobio sam sedlo. Ja sad ne znam šta bi mogao dobiti, ma ja sam, vidi ovo, još izgubio ovu helta. Ja sam gotov, brate moj. Tri srca ima, četiri. Vidi ovo šta da... Evo, dođe, vidi. Nema, alo, ne, impe, jel fight, jel skoč sam? Imam dvije zlatne jamke, ajde te podijelim, a? Nema dijeljenja, fightaj se, buraz, znači... Dobro. Nema toga, pusti me te priče. Dobro, ja samo ponudio... Šans. Dobro. Op. Sam polako. Ovo je napet. Sam polako, buraz, ti mene možeš ubiti što je najjače. Ali smotan, samo sekund, ljudi. Drvata još. Ovako ćemo uzeti.
Moram ja, nema meni drugi ljudi. Gdje suču? A ne ima šut, ništa me nemoj pita, brate. Bježanija je u toku. Op. Ooo. Ti ću poginuti sam, ne znači. Ma šuti, brate, bolje da sam poginim. Četvrta, brate. A hrane ništa. Nema ništa. A brate, da malo sačekaš, da vidiš. O šta je sačka? Gdje ću sačka kad si tu iznad mene? A budale, ljudi moji. Ma joh. Nisam ja nigdje. Uga, ne su ovo zanimljivo bez ovog full damage-a. Elytra! Lažiš, nema Elytra, halo. Elytra nema, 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 ozbiljno. Dobro, dobro, dobro. Još najbolje je Elytra da dobiješ da sve ovo i to ti je to. Ljudi moji, braćo moje, vidite li vi ovo, da vidite ovo, znači... Dobro, ovom sam konju odmako. Imam ovo, ali, jel mogu ja šta sad dobiti? E, pa mogu ovako. Ali, znači, i ja trebam sad drvo. Treba mi drvo, brate moj. E, pa dobro je, nema full damage-a. Znači, to je bitno, mogu skakat, to je najbitnije. Da vidimo neki novi stvari. Šta je ovo, ja pijem ni nego da. Dobro. Šta piješ? A ništa me nemoj šta pitat. Šta piješ, a? Ništa me ne pitaj, buraz. Šut, situacija nije baš najsjajnija. Ovo mi ne treba, dobro, dobro. Dajem neke dobre stvari, jel se ovdje nešto nakuplo, dobro, molim te. E, dobro je, odlično. Super, još kad bi hran dobio, nema šta. Brate, šta si to bacio? Dva srca ima. Kakav si to bacio, enchant? Buraz, nije enchant ono bacio pušom. I jao, brate mu. Nisam se uplašio, bacio sam namjerno, nisam te skonto, brate. Aha. A, u ljudi, sad imam okej stvari, ali nemam hrane. Nemam hrane, dobro, sad samo ovu pojedimo. Jo, ali ovo. I će druga priča. Ali ovo je zanimljivo. Sad će ti vidit, buraz, sad će ti vidit. Buraz, ti, ja sam bio, jedan hit sam bio. Gdje ste, tu ti jel govedu? Ja. Ajde gore, ajde gore. Ja imam dvije lubence, dakle šta znači. Dvije lubence, ma ne znači mi ništa. Dobro. Ajmo gore. A tu ti, ja, ovo ne valja. Čekaj. Ovo ne valja, ajde. Opa. Dobro, ja idem ovom taktikom ljudi, nemam drugi. Ja ću poginut sam, stvarno ću poginut sam. Nemam ni ja hrane, evo sad je već problem. Ne znam šta je problem, brad, ja stvarno nemam hrane, ali dobro je. Imao sam na moment, onu supu sam dobio, pa me je to malo spasilo. Ma ja, ali dalje, tri i po srca vam spali. Nestade jabuka, ne! E, da nema ove vode, ja vjerovatno svoju karijeru završio. Ljudi, šta da radim, znam da sam samo u vodi, ali nemam drugi. Znači, realno. Čekaj, daj mi neku dobru hranu, nešto. Pa daj barem da... Idemo ovamo, op. Ne! Buraz, ti si brže od mene, ti se brže krićeš. Bacim slučajno šone jednu lubencu. Jednu lubencu, ostavim još samo jedna. To je dobro. Jazz bacio, buraz, da uhvatim. A, u nebesa. U nebesa, vidi ovo sad, ja sam bacio ono čudo, a nisam trebao. Odaj dole moram, treba mi hrane neke, daj molim te mi daj, daj, please. Buraz, u ovoj vod znaš kako dobrih stvari bude. Jel? Česti. Krompirić. Tu si ti, govedo jedno. Tu si ti. Ne. Alo, vidimo se vrte. Vidim ose. I ja, oj, gotov sam, ende, bravo, bravo, GG, ja sam poginuo. Kako sam te zakatio, fino, pa ti dobro. Nema, srce mi je ostalo. Da, srce, aha. Ljudi moji, znači problem, veliki problem, ali ne vezi. Ne, vidi, dobijam loše stvari, brate, isto. Kakav ba problem? Loše stvari dobijam. Pusti ti to, druže moje, znači, nemoj meni te priče. Daj, molim te nešto, igrice. Molim te, samo to mi reci, e tako. Ljudi moji, šta da radim, braću? Dođi. Ne, šta, ja sam stvarao svoju karijeru. Gdje si, Šone? Znaš šta sam skonto, kad god dobijem Ender Perlu, znači ja izgubim, brate. Jer nemam hrane. Ovo mi je već treći se put daš. Uj, kad me voda nije ubla. Brate, mili, au, brate. Tu, bože. E, sad. Tu, Roki. Ajmo ljudi, ajmo braćo. Šta se sad raduješ? Ma ne, ma malo zapjevo, brate, dobio neku lubencu, pa razumijem. Joj, ali što je najgače, treba mi ljudi još hrani. Ne znam, brac. Ne znam, gdje si ti? Iznad, treba da budem, da. Bravo. Mogu ti reći teško je hrani raći. A? Ajde, dođi malo na fight, pa puklo na puklo. Ajde, pa to me malo ubijalo. Ubijalo, ja? Nije što fight. Ajde, evo ja sam tu, ajde dođi. Idemo sve ili ništa, brat. Op. Op. Ajmo jedan. Op. Što ne umireš?
Op! Bravo. Da. Bravo. Ou. Povijedio si, ljudi, vidi ovo gdje sam ja, Impe. Lažiš da ti ostalo, brate, vidi ovo gdje sam ja. Ja kod ovih kocki, buraz. I jo, oj, dobro. Ljudi, to je to što tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, postavite Impe to kanal, realno dobije bolje stvari. I to je to, aj zdravo, boj.